Dobar dan. Nikad nije kasno za asfalt. Tačno je. Tako je. Dugo Kamička ulica čeka ovo. Pa nije dugo čeka, 30-ak godina. Koliko? 30-ak. Dobro, je važan dan za... Od 65. na ovo, možda i više. Tako je. Ja sećam, pre 10-15 godina razgovarao sam sa ljudima ovde, kaže da su deca čizmom išla do puta, nosila opanke pa ih skidala da bi mogla da idu u školu. Tako je. To je ta priča, tako? Tako je. Voda je tu bila do kolena, znači, i tamo na glavni put, na Prisjanski put su čekali da se presuku, znači, opanci, cipere, nebitno, znači, ja čizmo stavljali, tako je. A u 21. veku mislim da je... Dobro, ali bolje ikad nego ikad, da se ne tešimo sad mnogo. Tako je, svaka čast. Vi ste to sa opštinom, kako išlo to? Opština izašla su se da pomogam da se to završi. Znači, prošle godine je završena ova ulica Rasnička, preprošle godine Babina bara i deo Prisjanskog puta i deo Kamičke. Znači, ostalo je ovde 80 metra i ovde, ne znam, 20 metra, znači oko 100 metara je ostalo da bi celo naselje bilo kompletirano. Sad su ostali sokaci od Babinu baru prema Rasničku, to su, mislim, su četiri sokaka, negde dužine po 70 metara, pa se nadamo da će to biti u nekom skorijem periodu, naravno. Ovde živi veliki broj ljudi. Da, velika naselja, velika mesna zajednica, tako je. Vi živite ovde, vi ste u rukovodstvu mesne zajednice ili predsednik? Tu živim, tu sam u naselju. Jel aktivna mesna zajednica? Volim. Jel aktivna mesna zajednica? Tako, pa mi smo bili u sklopu do pre 2-3 godine, u sklopu mjesne zajednice Nova Mala, i kako smo se razvojili, onda su počeli, znači, ove aktivnosti i odmah se vidi napredak. Uvedena je kanalizacija pre, ne znam, 20-ak godina. Šta imate sad sve od infrastrukture? Kanalizacija, telefon, struja, voda, struja, asfalt, znači sa sokacima, još četiri sokaka da se odradi, znači cijela infrastruktura je zatvorena. Tako da baš ovo predstavljice opštine svaka čast, znači odradili su ono što nije radnje od 30. godina, dalje ne je za prethodnih 4-5 godine. Biće krčma za ovo. Normalno spati. Hvala lepo, čestitom.